Dragana Mirković među vukovima. Bilo je i divljih, ali i ovih pitomih vukova, ako uzmemo u obzir to da je snimila duet sa Vukom Mobom. Stvarno mi se dopala pesma i onda sam pitala ko je muški vokal i to i rekli su mi Vuk Mob. Ajmo da pogledamo, znaš. Meni se dopalo to što on radi, prosto čujem da kao i jako ga vole, wow, super kombinacija. Mislim, malo je nespojivo Dragana Mirković i Vuk Mob, ali eto, mi smo uspeli nekako da modifikujemo i stvorimo neku fuziju muzičku. Ne zvuči kao žena, nego kao devojčica zvuči, otpevala je skroz drugačije i jako interesantno zvuči. To mi je vrlo interesantno, nikada nisam sa vukovima snimala, mislim da je to baš onako moćno. A šta ćemo sa tim što su Vukovi spotovi poznati po golišavim devojkama? Ja sam mu rekla, Vuče, znaš šta, ti imaj te neke golišave cice i sve to oko tebe. Ćao! A oko tebe, a ja ću tu biti otprilike neka vrsta moderatora, znaš, ono, ja pevam tu celu priču, a ti sve to što si naučio, ti to radi. Samo da nisam ja u pitanju, a sve ostalo može. Golišavih stvari ovde neće biti niti devojaka, imamo toliko različitih faktora i mislim da će ovaj spot biti totalno iznenađen. Beogradom kruži priča da će krajem godine Dragana održati koncert. Ja stvarno ne znam odakle ta priča, nisam ni razmišljala o tome, a ja nešto što, ja nikada ne prospem priču dok se to stvarno ne dogodi kao neki ozbiljan plan i tako dalje. Ne. Posle mnogo, ali mnogo velikih koncerta u mojoj karijeri, imam potrebu neke pauze. Tako da, oprostite mi, molim vas i nemojte se ljutiti na vašu Gagu koja vas mnogo voli i trudi se na sve načine da vas obraduje. Evo, na primjer, kao i ovom novom pesmom. Dobra sam devojka. Možda svoj koncert neće održati, ali je Daru u toj nameri podržala. Doduše, bila je sprečena da dođe u arenu, pa su to pojedine kolege negativno prokomentarisale. Stvarno ne razumem zašto ljudi nešto rade i nešto pričaju da mene pritom niko ništa nije pitao, pa to stvarno ne razumem. Meni to stvarno nije jasno. Ja jesam maksimalno pružila podršku Dari, možda zbog toga misle, ali i to je negde razumljivo. Nekako volela sam da doživi jedan takav uspeh, imala je svoj prvi koncert i baš sam srećna što je to tako fenomenalno bilo. Znala sam da će biti tako i stvarno i putem svojih stranica na društvenim mrežama i putem svoje televizije maksimalno sam se potrudila da pokažem da sam joj podrška. Mnoge je začudilo i to što se nije pojavila kao komentator u Breninom dokumentarnom filmu, iako se zna da su oduvek lepo sarađivali. Dobro, jeste to malo neobično, jer svi znaju da ako je Isakim Brena najduže, to sam ja i svi ono pominju i da sam joj bila na svadbi jedna od retkih, ali na samom večanju, ne sama svadba. Gde se uhvatila Biedermajer? Uhvatila i Biedermajer i sve to stoji. Ako je iko svedok njihove ljubavne priče, to sam ja. Mene žena stvarno zvala i bilo je čak u opticiju nekih mesec dana da dođem, ali ja stvarno u tom periodu nisam mogla da dođem za Srbiju i prosto je tako ispalo. Mislim, tu ništa nije niti nikakva namera, ni moja, ni njena. Mislim, stvarno je bez veze da bilo ko šta kaže na tu temu. Trenutno je u fazi uživanja, čime se i pohvalila na Instagramu, ali je veću pažnju od toga privukao njen automobil. Postavlja se pitanje, da li sve što je vredno, a u njenom je vlasništvu, ljudima više zapada za oko nego poruka koju šalje. Ako ja postojim da bi bila primer mladim ljudima da možeš biti jedna mala Dragana iz jednog malog Kasidola i ići jednim težim putem, ali izuzetno kvalitetnim i ono što kaže naš narod poštenim putem i uspeti ovako kako sam ja uspela, onda sam ja mnogo srećna što postojim samo radi toga, najiskrenije. Kako se Dragana snašla među vukovima, vidjet ćemo za nekoliko dana. Dobro, ja sam čitavog života među vukovima, ali ovi su mnogo manje opasni nego neki na estradi. I se ovih nisi uplašila? Ne, njih se ne plašim nikako. Odlično, ajmo, idemo tamo. Ćao svima.